Posle 5 godina pauze, valjevski dead metal band Amon Din ponovo nastupa u gradu. Koncert je zakazan za 11. oktobar u Omladinskom centru, a počinje tačno u 21 čas. Momci iz benda koji postoji već 15 godina upravo su se vratili sa mini evropske turneje u okviru koje su promovisali novi album izdat za francusku izdavačku kuću Thundering Records. Eto, konačno imamo i taj prostor u Valjevu koji možemo da upotrebimo i mi, a i mlađi neki bendovi koji dolaze za te neke svoje promocije muzike koju stvaraju. I da naglasimo i u ovom prostoru, pošto svuda u Evropi gde smo bili nema pušenja u prostorijama, tako da ni ovde neće biti pušenja, tako da prostorija ispred će biti za pušače, da ne bi bilo nekih problema posle da se puni neko ili... Znači, sve će biti pod kontrolom. Posle Valjeva, bend Amon Din nastavlja seriju koncerata po Srbiji, a novi album ljubitelji ovog sastava moći će da nabave na koncertu po promotivnoj ceni.